Ne mislim da je Federica Mogherini na bilo koji način naklonjenija Beogradu u briselskom dijalogu, čak naprotiv, i verujem da ni na koji način nije kriva niti je uticala da pregovori trenutno budu u ćorsokaku, kaže predsjednik Vučić i dodaje da bi Priština itekako trebala da preispita svoj stav i katastrofalne poteze koje svakodnevno povlači. Ističe da se protivpravnim merama kojima Priština često pribegava ne može postići nikakav dogovor oko bilo čega. Za to možemo da budemo krivi mi i Priština. A neka razmisle dobro u Prištini ko je kriv. Neka razmisle dobro ko je taj ko je želeo dogovora, ko je taj ko dogovora nije želeo. Ja se nadam da će tu doći do većeg razumevanja u budućnosti, da će shvatiti da nasilničkim merama, da protivpravnim merama ne možete ništa da postignete. Evropska unija je to bila samo da ponudi svoje dobre usluge. Da li smo ponekad bili mi pod pritiskom pre svega? Pa jesmo, ali tome uvek možete da se oduprete. Na kraju krajeva sve zavisi od Beograda i Prištine. Što se nas tiče, mi nemamo posebno ne takav lični odnos prema gospođi Mogherini, njenom timu i njihom radu. Hvala im što su trošili vremena i što su pridavali značaj našim razgovorima. Albanci su spremni i motivisani na sve, uz to imaju bezrezervnu podršku Amerike. Ne zaboravimo da je za njih Kosovo nezavisna država, pa uvođenje taksi od 100% i formiranje vojske smatraju legitimnim pravom takozvanog Kosova, kaže Vučić. Ističe da ako neko želi da izvrši pritisak na Prištinu, to može i da uradi i da to nije tako teško kao što neko želi da predstavi, a dokaz tome je i naprasno odustajanje Haradinaja i ostalih prištinskih političara o uvođenju novih mera protiv Srbije. Vučić kaže da smo svakodnevno u teškoj borbi za pronalaženje rešenja za Kosovo i Metohiju u kojoj moramo da istrajemo. Podvlači da je naš posao da se borimo za kompromisno rešenje, da očuvamo mir i stabilnost, ali i zaštitimo svoj narod i nacionalne interese po svaku cenu. Albanci, što se njih tiče, imaju državu završenu i bez ne znam kakvog velikog rata oni neće dozvoliti da to bude drugačije. Govorimo o njima. I po pitanju je po cenu ko zna koliki gubitaka, svet, jedan deo sveta to doživljava na takav način, drugi deo sveta doživljava na drugi način. Hoće li to promeniti stanje na terenu? Neće. Hoće li to mnogo pomoći Srbiji? Neće. Naš je posao da tražimo mirno rešenje. Naš je posao da pokušamo da sačuvamo stabilnost, mir, ali da odbranimo naše nacionalne i državne interese. I da im kažemo, ne možete da gazite naš narod i mi imamo i zahteve i prava, ali moramo da budemo usklađeni sa onim što jeste realnost i u našim zahtevima, da tražimo i više od toga, ali da dobro razumemo da te stvari nisu lake i da dobro razumemo i svoju poziciju u svetu i svoju poziciju na Kosovu i Metohiji i u celom regionu. Da li... Svako ko nudi i svako ko govori drugačije je neozbiljan, neodgovoran i gurao bi Srbiju u katastrofu. Prvi put Emirati nisu podržali članstvo Kosovu u Interpolu, što je snažna poruka za čitav taj region i arapske zemlje koje se u mnogome ugledaju na Emirate. Kada je o važnim političkim odlukama reč, rekao je Vučić, koji je boravio u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Ističe da Srbija sa tom zemljom ima sve bolje bilateralne odnose i saradnju u svim oblastima. I ne znate kako je to bila strašna, strašno važna vest i u čitavom ovom regionu i u arapskom svetu, dakle, i svuda i kako i na koji način je to odjeknulo, jer ja da ne govorim koliko se zemalja vezuje za njih. A oni su bili jedni od najsnažnijih, ne samo podržavalaca, i zbog dobrih veza, već i pomagača na sve načine koje je svoje vremena imala gospođa Jahjaga. Ovde mi smo evo godinama se borili i u jednom važnom pitanju uspeli da se izborimo. Oštro osuđujući napade na novinare, uvrede i pretnje na društvenim mrežama, predsjednik Vučić kaže da se sve vreme vodi strahovito agresivna politika i da oni koji to rade imaju jasan cilj, da u zemlji izazovu nestabilnost i sukobe. Ti isti koji sebe nazivaju pravdoljubivim, nijednom nisu osudili pozive na silovanje i vešanje najviših državnika. I zato, ističe Vučić, neverovatno je da se upravo oni bore protiv nasilja u državi. Opravdano se, kaže Vučić, postavlja pitanje kako bi država izgledala ako bi je kojim slučajem oni vodili. Sve vreme neko vodi strahovitu agresivnu politiku. Pošto se oni zaborave i pokušaju da u danu zaborave ono što su uradili, ono što su rekli. Od toga, je li vas, Gordana, jedan čovjek ili magarac, ne vidim veliku razliku, nokautirao iza leđa? Je li vas udario pesnicom u bradu?
Jeste. Jesu li nekada rekli izvinite? Nikada. A jesu li po novinama koje govore da su i o kojima pričaju da su slobodoljubive, istinoljubive, nekada rekli nešto ružno o tom magarcu koji vas je udario i onome komu je naredio i rekli stali u zaštitu vas i vaše koleginice Mare Dragović? Nisu. Jesu li nekada osudili lidera ovog njihovog sindikalnog potrčka, lažnog sindikalnog, u stvari batinaša i silovatelja, dakle ovog Veselinovića, koji je pretio silovanjem Ani Brnabić? Jesu li ikada to uradili? Pa da jesu, smenili bi ga. Znači nisu. Silovanje je bogugodno delo kad pretiš političkim protivnicima. Zatim imate koliko puta su u Skupštini tukli Maju Gojković, napadali Martinovića, napadali onu ženu članicu izborne komisije, ovi iz Dveri. Je li tako? Je li nekada neko reagovao? Je li nekad neko nešto uradio? Ona iz Dveri preti vešanjem na Terazijama. Je li to tačno? Nego što ljudi zaborave sve to što oni urade i to u kratkom vremenu. I onda da vam bude licemerje najizraženije, kaže idemo da se šetamo, idemo da budemo u koloni protiv nasilja. I to zbog toga što je napadnut jedan od njihovih lidera, imao lake telesne povrede, policija ga spasila da ne budu teže povrede, policija odmah uhapsila napadače, ne znam šta bi još neko da traži od države. Komentarišući poruke opozicije da žele njegovu smenu sa vlasti, Vučić objašnjava prostom računicom. Da za 5 miliona evra možete da izgradite 30 modernih i lepih obdaništa, dok sa 500 miliona možete da izgradite 3000 obdaništa. A Đilas je, kaže, dok je vodio grad, sav taj novac strpao u svoje džepove. Ističe da neće podleći nikakvim pritiscima i da opoziciji nudi izbore. Pa ako mogu, neka pobede, a na ulici, zaključuje, toga neće biti. Ja im kažem, pod pritiskom i da slušam vaše gluposti, vas, lidera, ne pada mi na pamet da bilo što uradim. Okupite ljude, neću da podlegnem pritisku. Ali ću vam dati izbore. Što je najdemokratskiji način za rešavanje problema u jednoj zemlji. Jer nema, ne postoji nigde na svetu ništa demokratskije. Ako neko zna šta je to što je demokratskije od izbora, neka mi kaže. Neka mi kaže. Ali ona ne valja nikad... Onda ne valja ni kada im to kažete, jer onda kaže, aha, ne, ne, mi nećemo to, mi hoćemo na ulici, mi hoćemo motkom. E, motkom nećete. E, motkom to ste mogli da sanjate nekada. To više niko neće moći u Srbiji. Predsednik Srbije kaže da se neće dodvoravati nikome i da je teške reforme uveo kako bi narod živeo bolje. Ističe da lažima neće kupovati svoj ostanak na vlasti kao što su to radili njegovi prethodnici, već će se kao i do sada ozbiljnom i odgovornom politikom boriti za napredak i bolju budućnost Srbije.